najveći problem je u tome što se godinama ti veliki sistemi, praktično sva naša javna preduzeća održavaju u takozvanom VD stanju. Jednostavno, vi ne možete da vodite firme koje imaju hiljade zaposlenih, koje imaju milijarde eura prometa, da ih držite na nekom privremenom menadžmentu. Znači, menadžment koji nema sva ovlašćenja, sve nadležnosti, koji ne može da razmišlja strateški, koji ne zna da li je sutra to, može sutra da bude promenjen. Da, i to je, ja mislim, jedan od ključnih problema i mislim da mi smo svi pisali o tome i Fiskalni savjet, ja se sećam pre nekoliko godina MMF je na Koponik Biznis forumu imao prezentaciju baš samo o tome. Mi smo o tome pričali više puta, a mislim da je to nešto na čemu mora zaista da se insistira, da se prestane sa tom praksom, jer vidimo koliko je pogubna i to je, ja mislim, jedan od tih ključnih faktora koji isputava da se bilo šta uradi.